Dobar dan, dragi gledoci, narodi Srbije i svi Srbima gde bili u svetu. Ovo je emisija intervju produkcije medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a s nama je lekar, doktor Milorad Stefanović Blumenau. Pomoz Bog, Milorade. Boga mi, pomoć nam trebati sa svih strana. Dobar dan. Evo, Milorade, hvala Bogu, opet ste ovde. Tražili su vas isto gledalci. Pričat ćemo o, naravno, ono što najbolje vi znate, o zdravlju. Zdravlju pojedinca i zdravlju cele nacije. Ali ajde, za početak, kad je u pitanju zdravlja, evo sad umjesto vode pijemo ovaj čaj. Mnogi će se pitati kakav je čaj, šta ima u ovom čaju i zbog čega je dobar ovaj čaj. Pa ovako, u ovom čaju ima pre svega kao osnova beli čaj. To je, ajde da kažemo, isto kao i zeleni čaj, samo drugi delovi i živeli. Živeo. Da, uzdravlje. Uzdravlje, i sad on je jonofor. Znači, zeleni čaj je jonofor, isto kao i kurkuma, isto kao kvercetin. Jonofor, znači, ima neke veze sa jonima. Joni su, recimo, magnezijum plus, bakar plus, plus, cink plus, plus. Kažu nam, treba da uzimamo cink, magnezijum, selen, jel tako? Znači, to... Srebro. Srebro. Pa, srebro je isto pojavljaju se koloidalno, da, i onda isto ono, ovaj, plus. U suštini, znači, jonofor su, znači, evo u ovom slučaju beli čaj, jel tako, ili kurkuma, ili kvercetin. Oni, recimo, kvercetin reklamiraju da je on jako dobar zato što, eto, ovaj, uspostavlja neku ravnotežu u ekspresiji genoma. To je tačno u suštini, ali u osnovi je to što je on jonofor. To znači da on u stvari olakšava, omogućava tu dinamiku ulaska tih, kako zove, pozitivno naelektrisanih atoma kroz ćelijski zid. Znači, to rade i jonofori. Analogija bi bila, recimo, insulin. Insulin je neophodan, tako da bi glukoza prošla kroz ćelijski zid. Tako da ono što radi u suštini insulin u vezi šećera, da bi ušao šećer, jel tako, u ćelije, to rade jonofori. Ove što se tiče ovih, kako se zove, rekao smo, elemenata koji su neophodni da bi se održala ovaj, ta imun, ne ta, nego da bi se održala ravnoteža imunološkog odgovora. Kad smo kod čajeve, šta biste za proleće preporučili, pre svega, koje vrste čajeve sada pijemo, kad, evo, dolazi topli dani? Pa, ja se igram, znači, ja se igram sa čajima, da mi ne bude dosadno. Recimo, ovde, pored ovoga belog čaja koji je u osnovi, imamo ovaj koren maslačka, imamo ovaj cele plodove šipka, imamo unutra i ovaj, kako se zove, afrički grmovi, rooibos, i stavio sam, čini mi se, malo nane. Tako da dobijem neki sinergički efekat. Ove, ne postoje nikakve ispitivanja koje bi se da pokazali, mislim, da li 5, 6, 7 čajeva tih različitih, na koji način sinergički deluju. Međutim, tu ne postoje ni za lekove. Pa nam predaju lekove razne, po 10 komada ili 3 komada ih uzimaš. To nikada niko nije ispitivao, ali se veselo prepisuju. Ovaj, a kod čaja, eto, hajde da kažem da sam toliko možda naivan, da verujem da nešto što je skroz dobro, kada se meša sa nečim što je skroz dobro, da ne može da bude loše. Eto, to je moje mišljenje, pošto nema negativnih, neželjenih dejstava, za razliku od lekova koji imaju, pod uslovom da se ne predozira. Znači, čovjek može se predozira sa svime. Ja imam jednu prijateljicu koja se jedan puta za malo ubila tako što je popila za kratko vreme previše vode, pa dobila edem mozga ili je razredila, jel tako, svoje elektrolite. Znači, ti možeš se ubiš sa vodom, mislim, bez ikakvog problema. Tako da, predoziranje je važno, ovde ništa nismo predozirali. Ovo je koliko nam je poznato na osnovu preporuka i studija. Tako da, mislim da nešto što je bez ikakve greške, bez nus efekata, kad se meša sa 2, 3, 4, 5, nije važno, drugim stvarima koje takođe u nepretrenim dozama nemaju nikakve neželjene efekte, mislim da tu onda nema mesta za nešto što ne želimo da nam se desi. Ne, a mene zanima, kad ste rekli i voda i sve ostalo, često imam neki prijatelj koji žele samo zdravo da žive i onda ja dolazim nekad u raspravu s njima, potom to oni insistiraju
da treba piti ili samo čajeve ili samo kao sokove te koje oni prave u blenderima, eventualno neku flaširanu vodu. Da li stvarno treba tako živjeti sve ili je dovoljno i normalno piti ovo vodu iz vodovodnih cevi, makar u Srbiji mi je, koje imamo, da li je to preterivanje i koliko je, ajde, ako je, trebamo da kombinujemo, koliko čega trebamo otprilike da kombinujemo, da bismo ono, normalno imali normalan zdrav život. Pa ono, koliko je meni poznato, vodi treba otprilike godinu dana da prodre u dubinu od 100 metra. Tako da ako uzimate vodu sa dubine od 100 metra ili možda čak i neka druga voda kao kremna, što recimo ja pijem, ako to sad reklama, koja ima pH 9,2, piše tamo, ali ima u stvari 9,4. Koliko sam ja vidio, ona je najbolja voda u poređenju sa vodima koje sam našao po svetu. Znači, ima jedna Fiji voda, neka vulkanska, koja je isto jako, jako dobra, pa ovo je još bolje što se toga tiče. Znači, u svakom slučaju, voda koja je isfiltrirana stotinama i stotinama metra svega što ima u zemlji, sigurno je bolja nego neka voda koja je prošla kroz neki filter u Makišu. Pogotovo ako uzmemo obzir da Makiš ima desetina i desetina tona potrošnje aluminijumskih soli, koje se koriste inače u nekim filterima, kao prečišćivači, potrošnje znači da je otišla u vodu. Znači, meni aluminijumske soli ne trebaju, hlor mi također ne treba. Kod hlora, recimo, možda neko primetio da ako se tušira nekoliko minuta ili 10-15 minuta sa kao toplom, vrelom vodom, koliko čovjek može da podnese, ili tako, da se onako omami malo i da se onako smiri i da je to prijatno. I ja sam to bio povezivao sa time da naprosto, eto, mi se rašire kapilari, a tako u koži, pa da, eto, možda im padne malo taj centralni pritisak, pa možda zbog toga i u mozgu se malo omamim, pa mi je to lepo, prijatno, fino, međutim, nije u stvari, nego dolazi do toksičnog dejstva hlora. Pošto kada se voda isparava, tako, onda ima mnogo više tog hlora koji u vodi, koji naprosto ne proteče samo kako se tušimo, tako, kroz, mislim, preko naše kože, pa završi tamo, nego je mnogo veća koncentracija sad u vazduhu koju mi udišemo dok se tuširamo i onda to dolazi unutra i on deluje omamljujuće. Tako da to u suštini trovanje. Tako da ne bih joj nikome poručio da danas bilo šta priređuje sa vodom iz vodovoda. Ja gledam na vodu iz vodovoda kao tehničku vodu, iz razloga koje sam sada, je tako, naveo. Samo flaširana voda i ništa drugo, mislim da nije prava stvar. Pričamo i tu mora da se pazi, recimo, kada je flaširana voda, ako kupite, recimo, vodu od Coca-Cola, na primjer, oni također imaju flaširanu vodu, mislim da se San John's zove i tako dalje, ima i drugih, mora se pogledati samo kome pripada, u stvari, pozadi. Oni pakuju vodu iz vodovoda i flaširaju i prodaju kao flaširanu vodu. Da, to je bilo u Kaliforniji, ona velika afera da su koristili u stvari iste izvorišta vode, kao je vodovod, a ovi su makar koristili, ajde, neka zakonom propisane sredstva s koje su morali da, ajde, pročiste vodu, ovi su samo zahvatili. Jest, jest. I ništa. Jest. Ništa, ajde, pre nego što i krenemo u drugim stvarima, evo, imati i ovdje zanimljivu stvar neku, ajde da otkrijemo gledocima šta je to. E pa sada, pošto smo videli onaj, pošto sam video bio ja, verovatno i drugi su videli, a tako, ono jedno veče kada je Dejan bio izašao pa snimao ono zagađenje u Beogradu, nekde oko 11 sati. Nije jedan put, po 5-6 puta sam snimao. Po 5-6 puta si snimao. Da, u ovih godinu dana, ono, misliš što pada po kolima. Ono što pada po kolima i čini mi se si i lampe prikazivao. Da, da, kao bilo je. Uveče, da. Pa ništa, ja onda odlučio kao da odem da pogledam šta ću ja da nađem na, eto, koliko možda 2 kilometra vazdušne linije udaljeno od ovih, kako se zove, ti si izlazio, čini mi se, sa posla iz Novosti. Da, ovdje u centru Majke, ja u Kosovskoj sam snimao to. E, pa ništa, ja sam malo 2 kilometra odavde uzeo, pa sam prikupljio onda to što sam našao na kolima, što pre toga nije bilo na kolima, pošto su bilo na pranju. I onda sam dobio ovako jedan homogeni prah, evo ga ovdje sa strane malo vidi, on je homogen,
ima tako neku tu antracitnu boju, ovde ima otprilike trećina ove kutice puna. Ovaj, mogu samo da kažem, dok sam bio to skidao, pažljivo sa špahtlom, sa plastičnom špahtlom, sam pokušao, pa i to nije funkcionišao, pa sam onda uzeo kao špahtlu neku poliuretansku tvrdu gumu, ajde tako da kažemo. Pa sa njom polako, jedno sat vremena sam se zavitlavao ovaj, na automobilu. Sano se strpe. Ovaj, pa teo sam prikupim kao dovoljnu količinu da može da se analizira. I ovaj, mogu samo da kažem, sam morao dva puta da prestanem, jer ovaj, posle nekoliko minuta, 5 do 10 minuta, ovaj, počeo da me peče jezik na vrhu jezika, kao da jedem ljudu papričicu. I onda su počeli mi suze oči bile. Pričamo, naglašavam, znači nisam sa brezovom metlom sada ja to skidao, pa sad pravim neku prašinu, nego onako sitno, znaš, sitno sa tim poliuretanskim skidao odavde, znači to je minimalno, ali opet, ja mislim, sad možda se meni pričinilo, odem u kuću unutra, ovaj, znaš, umijem se, ovaj, za svaki slučaj ipak uzem tamo neki ovaj, aktivni ugalj, popijem mleko, sačekam na 15 minuta i taj osjećaj je nestao i to suženje očiju nestalo. Odem ja opet tamo napolje, nastavim to da skidem sa automobila i posle 50 minuta se ponovo vratilo i onda sam ovaj, završio posao. Ali onda posle toga moram da priznam da mi je ovaj, naredna 3 sata bilo muka, da mi je bilo jako neprijedno u stomaku. Oči nisu prestale da suze ni posle pranja, ovaj, posle umivanja više nisu prestale da suze. I ovaj, šta ja kažem, ovaj, na osnovu onoga da mi je došao neki pacijent, ili tako negde, ja bih rekao, Miki, ovo ti je neko trovanje. A sad, o koje trovanje u pitanju, o tome neću sad da razglabam, niti da špekulišem. Ove, to ćemo lepo dati na toksikološku analizu, pa ćemo da vidimo šta je. Znači, u sledeći put kad se vidimo ovde u studiju, vi ćete doneti tu analizu iz laboratorije, pa ćemo otkriti koje su substance... Vrlo moguće, vrlo moguće. S tim što imam malo problema sa tim laboratorijama, neke neće da rade, vidim, ali eto, u razgovoru sam se sa jednom ili dve, možda ćemo to da uradimo na neku foru. Dobro, ako neće, evo sad, znate, kontakt Srbin Info je uvek ispod svakog video priloga i kontaktirajte nas, mi ćemo kontaktirati Milorada i ako želite da nam da izađete Miloradu u susret, da napravimo stvarno analizu kako treba. Meni je jako stalo zato što su mnogi gledalci tražili da ja to napravim, a ja baš zato nisam ni hteo, jer nisam stručnik. Prvo, ne znam kako dobro to da uradim. Nisam ni ja. A dobro, vi ste ipak lekar, vi znate, makar ste, bavili ste se naukom, ja znam, ajde, naukom, prirodnim naukom, znate kako se uzimaju uzorci, na primjer, ja nikad to nisam radio, uzorak za epruvetu ili tako nešto. Da. A i da ne bi ispalo da ja sam sad na neki način taj uzorak kontaminirao sa lošim uzimanjem samog, pa zato nisam hteo i drago mi da je neko, kao što ste vi preuzeli na sebi da to ispite i volio bi ja da znam šta je. Ja sam prestao da snimam, jer više to nije vest, mislim. Ja sam 6-7 puta, koliko 5-6 pogledati na Srbin Info snimao, uvek u isto vreme, tada kad između ponoći i 2-3 ujutru izlazim sa posla, jer ja posle ove korone koje sam preležao, ja stvarno imam na plućima, osetim kad je zagađen vazduh, pogledam, imam problem i pogledam, odem na onaj sajt gde je zagađenosti, tačno se vidi da je veća zagađenost, jer mi je, a pre toga nisam bio toliko osetljiv i sve na nadražaj. Ajde, evo sad, tim sam dao uvertivu, možemo da počnemo vezano sa koronom, pa mene zanima kako komentarišite ovu posljednju vest što je došlo vezano sa Pfizerom. Pfizer je rekao da njihova vakcina, dalje, oni su dobro, sad nije 96,5%, nego 92% tvrde. Malo su oborili koliko je unči COVID-a, ali oni tvrde da neće biti najverovatnije dovoljno dva puta, nego još ispitivanje, ali pretpostavljaju, najverovatnije će biti potrebno tri puta da se neko vakciniše da bi bio siguran i da će biti skoro sigurno jedan put godišnje potrebno da se čovek vakciniše, da bi, ne bi bio siguran, sad već oni ne govore 100% nekoj siguranosti, ali da će sa tom vakcinom dobiti neki imunitet, pa posledice će korone biti mnogo slabije nego što bi bila bez vakcine.
Pa dobro, to je njihova procena, ali ajde da vidimo nešto drugo što je neko rekao u vezi toga, pa onda da to stavimo u kontekstu, relaciju. Danas nam je šta, 17. april. April, da, 17. april. 2021. 2021. Da, pa dobro. Znači, juče ili prekjuče je Vrhovni sud u Americi, to izgleda što ipak i radi, funkcioniše donekle, za razliku od nas, šta god da podneseš Vrhovnom sudu, ne dešava se ništa, je donuo odluku da je neprihvatljivo, sad kako su oni to pravno rekli, ne mogu se da, pošto nisam baš advokat, nije mi ta terminologija toliko bliska, ali zaključak njihov je da ne može biti ni pod kojim uslovima, ni vanrednim uslovima, ni ovim uslovima, obavezna vakcinacija. Znači, ne može biti obavezna vakcinacija. Dakle, može da bude samo da čovek ako misli da treba da se vakciniše, na osnovu svog znanja, da se vakciniše, ali da ne može da bude mandatorna vakcinacija. Smatram da je to jedan... Mislim, što ja smatram? Ja to vidim kao jedan veliki, veliki, veliki korak, pošto tu onda više nema tu sad ni apelacija, ni bunjenje, ni oču, ni neču, to je Vrhovni sud odlučio i to je kraj priče. Tako da, eto što se Amerikanaca tiče, oni su bar toliko sigurni da sada, da ne moraju da brinu o tome da će biti nasilno vakcinisani, ako ne budu hteli, a za nas je to trenutno upitno, pošto kod nas se još uvijek vode rasprave o tome da bi trebalo ili ne bi trebalo da bude nasilna vakcinacija. Mi znamo da ove dosadašnje vakcinacije koje su davane, da smo mi napravili tu kao neke zakone koje, eto, teraju roditelje da vakcinišu svoju decu, neko hoće, neko neće. Međutim, ako nećeš, ako si recimo, kako da kažem, nisi dovoljno situiran, nisi dovoljno obrazovan, nisi medijski eksponiran, onda dođe socijalna služba pa ti uzme tu dečicu zato što se ti ne brineš o njihovom zdravlju na pravi način. Znači, sad to je pitanje jedno koje se postavlja, da li to onda je upravo uvod kod nas da ti onda, oduzimavši decu koju roditelji, jel tako, nisu vakcinisali, a neko smatra da treba za njihovo zdravlje, što je stvar debate. To možda debatiramo, nećemo da damo sad nikakve sudove, ali od jedan puta se tu javlja jedna instanca koja se zove država, jel tako, koja se zove vlada, koja se zove ministarstvo za socijalno, je porodična pitanja, jel tako, od jedan puta dolazi takva jedna ustanova i koja kaže, ej, slušaj, to nema debate oko toga, to mora. E sad čekaj, znači, ako ja kažem, na primer, ne, ja sam protiv toga, apsolutno, onda će neko da mi kaže da ja sada, kako da kažem, da ja... Krši zakon. Kaže zakon da je to ne smem da radim. A kad država kaže da to moraš da radiš, onda to može. Znači, šta hoću da kažem, kada država vrši određeno nasilje, je li tako, onda je to u redu. Ako ja vršim određeno nasilje, time što neko kaže, nemoj ni u kom slučaju da se vakcinišeš, to su da smatra za nasilje, je li tako, psihičko nasilje nad čovekom, e onda je to, kako se zove, nasilje. Znači, kad ja sam nasilan i nemam nikakvu moć, a država, kako se zove, kad to radi, onda je to ispravno, jer je u skladu sa zakonom, a koristi silu da bi to sprovela. Tako da je to šizofreno po meni sve zajedno. Što se tiče ovih, sad, spomenuo si Pfizera, znači prvo da prestanemo, mislim da prestanemo kako god hoće, mislim, neki smatraju, pošto nauka napreduje, da ono što je bila vakcina pre 200 godina, danas je možda nešto drugo. Pa ako je nešto drugo, možemo i dalje zovemo vakcinu. Pa mislim, ne znam, ako je zaprega bila zaprega, a danas imamo, ne znam, električni automobil, moram postati neka različita imena za to, mislim, zaprega je zaprega, a kako zove električni automobil je električni automobil. Dobro, ali vozila su jedno i drugo, bih rekao neko. Ali vozila su jedno i drugo, pa sad u redu. Možemo kažu da su ovo neka vozila, ali ako smo malo precizniji, onda moramo da uzmemo u obzir da ovde se radi o jednoj genskoj terapiji. Kako mislite genskoj? Koje sastavlje se? Zna sastavlje ili... Zna se. Zna se. Znači, dobro, da razbijemo te teorije zavere, znači ti sastavi vakcine su pristup. Može svako ko se želi da dođe do njih. Apsolutno, apsolutno. Ja sam bio ukazan na to i pitam se i sada planiram, evo,
da podignem tu tužbu, samo nekako da stignem da se nađem sa odgovarajućim advokatima koji bi imali hrabrost da urade, pošto su mi neki odbili, bili pitao sam jednu dvojicu, neće da se bave tim uopšte, da sam ja postavio pitanje da li je u redu da u jednoj vakcini, tada sam bio spomenuo AstraZeneca, a nije jedina, imamo, kako se zove, ove iznutrice prevremeno rođene dece. Ste sigurni za to, jel tvrdi, oni tvrdi da nemaju? Ne, piše im, piše, znači piše na njihovom sajtu, piše čak šta više i kada uzmeš ovu vakcinu AstraZeneca, znači, čak i na uputstvu piše. Piše na njihovom sajtu da imaju... Tako je, piše se kako, sad pišu, znači oni to zovu, oni kažu genetski modifikovani organizmi, fetalni materijal, pa onda ne znam, neki CL i tralalalala, tako da čovek kad to čita onako malo deluje, kako da kažem, malo stručno deluje sve zajedno, a kad se pogleda šta stoji za tog CL i tralalala, onda iza toga stoje, znači, ćelije koje su ove uzete od bubrega, znači to su bubrežne ćelije, to su iznutrice, drugim rečima, i radi se obavezno o deci koje, znači, već imaju taj završen razvoj organogeneze. Znači, ne pričamo sad tu o nekom plodu sa 4 nedelje ili 12 nedelja, nego to je već neki plod koji ima 4, 5, 6 meseci. A zašto toga, zašto ne mogu da uzmu ćelije odraslog čoveka ili nekog drugog? O čemu se to radi? Ja se pitam zašto se uopšte koriste, mislim, ljudske ćelije. Ali dobro, ali ako već koriste, zašto koriste od malih? Jel imate pitanje? Pa ne, oni imaju tu neko objašnjenje da su to neke žene radile, bile ovaj, kako se zove, kako se kaže na našem, abortus. Nije, ne, to mi je jasno, nego zašto je potrebno od malog deteta, a ne, na primjer, od starijeg organizma, starijeg čoveka uzeti ćeliju zdravog, možda... Mogu bi samo da nagađa. Pazi, to je hrana, to je hrana za tu vakcinu. Ali deo te hrane završi na kraju vakcini. E sada, zašto oni stvarno koriste te ćelije, te prevremeno, nasilno rođene dece, ja stvarno ne znam da li su rađene neke studije da se uzme možda od nekog kadavera, nekog čoveka koji je umro prirodnom smrću, u svojim godinama, ne znam za to da je ikada rađeno, oni vole da eksperimentišu sa tim embrionalnim, ali to već više nije čak ni embrion, to je već malo stariji organizam, pošto je došlo do sazrevanja organogeneza organa, ne znam, stvarno ne mogu da nađem, mislim, znam, mogu bi se da pričamo o magiji, možemo pričamo o magiji, kako se magija koristi. Mogli da pričamo o tome, recimo, gde smo imali taj slučaj da smo imali to da životinje za koje nije predviđeno da jedu sopstveno tkivo, da smo imali veliki problem svoje vremeno, pre ne znam koliko, 15 godina. To je bila bolest ludih krava, ako se sećaš. Bolest ludih krava su oni povezali sa time da u toj hrani koja se davala tim kravama, u tom koncentratu je bilo takođe i ostataka kostiju i ne znam čega sve već od krava. Znači, onaj deo koji krave ne može se iskoristiti, se iskoristi kao hrana za te krave. Kao što koristi za piliće, da koristi u onom dokumentarnom filmu. Ta Amerika ima to. Tako je, tako je. I sad to je jako neprirodno, pošto krava ne jede kravu, niti ne znam sad, jedan sise, mislim, dobro, ima možda neki prirod, primjera, ne znam, kod mačaka, kada ne znam, možda lav ubije mladunce i tako dalje, ne znam, kod babuna, ali da li ih jedu sada, stvarno, ne znam za to. U svakom slučaju, za jednog biljulja, a i to su mesožderi koji ubijaju kao svoje, ali ovde pričamo o jednom biljuljedu, sad tu postoji ta velika polemika kao da li su ljudi biljuljedi ili su mesožderi ili su svašto jedi, pa onda neki ljudi kažu, pa dobro, mi imamo te kao, kako se zove, sekutiče, koje deluju onako agresivno, tako što govori prilog toga da su mi kao, možda ajde omnivori, da jedemo sve, ali ja mogu svakom samo da kažem, pa pogledajte gorilu ili šimpanzu, kakvi su njihovi ti sekutiči, znači ne bih teo da me taj gricne, a oni su 100% su biljojedi. Odnosno, računa se negde da gorila i šimpanze pojedu negde oko 0,5% od ukupnih kalorija koje unosu u sebe,
od da je životinskog porekla, ali to životinsko porekla, to su insekti. Znači, oni pojedu možda tamo nekog crviča i tako dalje, i to je taj 0,5%. A mi daleko više od 0,5% unosimo u naš telo životinske proteine i životinske masti. Tako da, toliko se kutičima. Teo bih da vas pitam vezano, ajde, kad smo kod hrane i sve ostalo. Jel to znači da trebamo totalno da izbjegavamo meso da koristimo ili trebamo da ga smanjimo u neke baš razumske granice? Ako jeste, koje su te granice? Evo za početak, da ne uđemo sad u to kako ove nove generacije da su uopšte svesne toga šta je meso. Znači, ranije su ljudi imali te svinjokolje koje su se dešavali u određeno doba, za vreme određene praznike, tad je tu bilo dosta i alkohola, jer je ljudima tada padalo teško da ubijaju svoje životinje. Oni su životinje koristili zato zbog njihovih proizvoda, da li daju vunu, da li daju mleko, pa sir, pa levo, pa desno, jer i nije bilo toliko hrane proizvedeno da se tolike životinje gaje. Znači, za jedan kilogram mesa, da li je to koza, ovca, šta već, je potrebno 5-6 kilograma biohrane, odnosno 5-6 puta više kalorija koje jeste u tim biljkama. Znači, da bi dobio 2000 kilokalorija u mesa, ja treba potrošim 10.000 kilokalorija u biljkama. Pa onda to naprosto ekonomski nema smisla, tako, ako nema dovoljno hrane. E sad, kroz ovu današnju tehnološku mogućnost hiperprodukcije hrane, nam nije nikakav problem da proizvedemo koliko god hoćemo kilokalorija za sve te životinje, tako da mi možemo bez problema da pravimo meso koliko hoćemo, što ranije nije bio slučaj. Znači, ljudi nisu ranije volili da ubijaju svoje životinje, pa zato su to onda radili uvijek kolektivno, pa nekako je to onda bilo u okviru neke svečanosti, pa onda je bilo vezano za alkohol, a danas se to radi industrijski na jedan način, tako da ljudi danas više nisu svesni baš tačno šta to znači. Mislim, gajiti jednu životinju, maziti jednu životinju, paziti jednu životinju, brinuti se o jednoj životinji i onda je posle izvesnog vremena zaklati i ubiti, pa tranžirati. Znači, i kada su klali bili, na primjer, neko pile ili tako nešto, onda je to bilo pile koje prestalo nosi jaje. Pa kada prestalo nosi jaje, onda u tom smislu više nije korisno, pa onda... Ima istine, evo ja i u Leštanima imam kokoškice, uglavnom je tako, jesu. Da, da. Eto, nek svako pokuša sam da, eto, ako ništa drugo, ubije jednu pile, mislim, u krajnjoj liniji, pa da vidi kako se osjeća, pa onda da vidi, pogotovo ako ga je čuvao prethodno jedno 2-3 godine, znaš. Evo, ljudi se vezuju za kučiće, mačiće, za, ne znam, ptičice, za hrčkovi i tako dalje, pa ja te vidim, posle 3 godine ti to hrčko, ja sad ćemo da ga obarimo, znaš. Znači, mi smo izgubili taj odnos prema onome što jeste, tako da meso se ranije malo jelo, e sad ono što možemo da znamo na osnovu analize jeste da kada se redovno jede meso, onda dolazi do porasta ove triaminooksidaze, TMAO, to je povezano sad sa raznim hormonalnim poremećajima koje dovode do zapaljenja i koje opet suviše bi sad bilo opširno i stručno, dovede opet do poremećaja rada genoma. Međutim, posle izvesnog vremena koje se meri sa negde oko 3 nedelje, za neke druge stvari do 3 meseca, da opet ne budemo sad suviše opširni, dolazi do toga da je taj trimetilaminooksidaza koja se stvara kada se jede meso, da ona padne na nulu. I kad padne na nulu i onda, recimo, čovek uzme pa jede meso, jede, recimo, radili su studije sa 200 grama, 400 grama bifteka, znači, pa da vide da ima neka razlika, ustanovili su da i dalje je na nuli. Znači, mora više dana zaredom da se unosi to, da bi se opet ti mikroorganizmi razvili u dovoljnoj meri u našim crevima, kako bi imali na kraju taj neki proizvod koji dovodi do zapaljenja i poremećaja hormona. Znači, drugim rečima, ako čovek generalno ne jede meso, i sad ako jedan puta nedeljno i pojede meso, onda po svojoj prilici neće doći do tih negativnih posledica, koje recimo možda da vidimo već samim postojanjem tog TMAO, te trimetilaminoksidaze, koja posledično dovodi do
i hormonalnog disbalansa i do generalizovanog zapaljenja organizma. Ajde da se vratimo opet vakcinama, ovo smo digresiju, ono što nisam mogu da se setim. Da, da. Digresiju napravili smo. Lude krave smo spominjali. Da, da. Nego da se vratimo ovo vakcinaciju. Šta nam govori to što je Pfizer rekao? Da li je moguće da mi zbog ove korone, koje definitivno postoji, mnogi od nas su i dobili sve ostalo, a sa šta je, ne ulazi ću u to, morat ćemo da svake godine da se vakcinišemo, da bi bili, ajde, kako kaže oni, ili postoji mogućnost neki lek ili nešto drugo. Ili, da li je vakcina samo možda da se dobije u vremenu da, dok se ne nađe neki lek koji bi mogao koronu da izleči? Mislim, ako bi sad počeo da pričam, znači prvo ovo što se sad daje po onome što smo malo pre spomenuli, nije klasična vakcina, nego je genska terapija. Kod nekih kažu da je Sputnik i kineska klasična. Pa ne može ni Sputnik da bude klasična, zato što oni uzimaju jedan adenovirus, znači jedan virus koji nema RNK kao genetski materijal, nego ima DNK, pa onda zalepe za njega tu sekvencu, tu RNK sekvencu, znači više nije DNK nego RNK sekvencu, koja je karakteristična za taj šiljak protein. Zašto je taj šiljak protein toliko bitan sve vreme? Zato što je on taj koji se vezuje za neke receptore na ćelijama i omogućava da onda ubaci svoj genetski materijal unutra. Znači, ona sadrži taj RNK, nakalemljen na. Drugo, već, mislim, krajnje logično, čim si ti krenuo sad da jedu genetiku, adenovirus u redu, neki čak i kompletan ceo takav kakav jeste, fino. Ako su jednu genetiku i nalepio na to neku drugu genetiku, pa to već ne možemo pričati o tome da je prirodno, je li tako? Mislim, dobro. Jer nije prirodno uradila, mislim, znači i to već ne možeš da kažeš da je klasična vakcina. Jer kod klasične vakcine je bilo to da oni kao uzmu pa onda uzmu kao taj konglomerat genetskog materijala koji oni nađu u onome što nazivaju virus, pa ga onda, kaže, atenuišu, to jest, kako se zove, eto, ubiju, u stvari šta, oni to iseckaju na parčiće i onda se ti daju ti neke parčiće i to ti je to. I tako su go kao ubili, mislim. Ali bar svi parčići su, je tako, koji si dobio, iseckani od nekog konglomerata, je tako, tih parčića koji su nađeni negde u prirodi. U prirodi. Znači, da li je to sad u čoveku ili nije u čoveku, da ne ulazimo sad u to, ali u prirodi, znači u prirodi su nastali kakvi su, takvi kakvi su. A ovo su, znači, sad konstrukcije, znači ovo i ova ruska također, to je konstrukcija. Tu, znači, ne možemo pričati o tome da je to nešto prirodno, jer to priroda nikad nije spojila. Sad, tu ima jedan problem. Tu ima jedan problem, zato što kad se pogleda sad ta sekvenca, odnosno taj redosled, taj RNK redosled, muka mi da pričam o toga, taj RNK redosled, kada se pogleda sada koji kodira taj tu belančevinu, tu šiljak belančevinu, to su belančevine, proteini, belančevine, a RNK kodira, to je tako, kad se pogleda sada redosled te sekvence, tog koda iz koga treba da nastane neki protein, neki spike protein, što ona treba da bude taj antigen, antigen je protein, belančevina, na što na naše telo, B limfociti barem, prave neke antitela, a antitela su opet belančevine, znači opet proteini, znači to je jedno te isto, uvek su proteine belančevine u pitanju. E sad tu ima jedan problem. O kome ja nisam video da ljudi govore ili da su sudili da govore. A smatram da lekari to moraju da znaju. Znači, smatram da neznanje, ja ne znam kako u zakonu, ako si u nekoj zemlji pa sada ne znaš da je nešto zabranjeno, pa uradiš neki prekršaj ili nešto, neko krivično delo, se kaže, izvini, ja nisam znao, pa nisam siguran kako to prolazi. To bi sad pre neki advokat mogao da kaže, tako. Dakle, lekar mislim da u ovom slučaju ne sme da ne zna, pogotovo ako preuzima odgovornost za zdravlje drugih ljudi, a to je sledeće. Znači, ta RNK
redosled koji kodira taj šilja protein ima ovaj ima jedan redosled koji ide ovako U A G G. Znači to su sada baze uracil, adenozin, guanin, guanin. Ta četiri su tako vezana. Sa druge strane, onda bi naravno ako je ovde uracil imali adenin, ovde da je adenin, jel tako bi imali onda uracil, a ovde da je G, G imali bi sa druge strane citozin, citozin. Uracil je inače zamena za ovaj timin u DNK. Znači u DNK je T, A, C, G, a u RNK je U, A, C, G. Eto, to je to. Znači, po tome vidimo da je RNK u svakom slučaju. E sad, ta sekvenca, taj nije triplet, nego kvadriplet, uz još jedan drugi triplet, da neko, nebitno sada, je prisutna u... Prisutna je 15 do 20 puta više, češće, učestalije, nego što je inače uobičajeno da se nalazi u nekim sekvencama genetskog materijala koji šta kodiraju neke proteine. E sad, u prirodi. E sad, zašto je ovde 15 puta više, 20 puta više? Ne ulazimo u to. Da li to govori u prilog toga da se rodio neki totalno novi virus ili govori u prilog toga da je to neko dizajnirao, uopšte ne ulazimo u to. Mene nešto drugo interesuje. Mene zanima da li sam ja to već imao negde prilike da vidim. I ispostavilo se da sam imao prilike to da vidim. Ne sad ja samo, nego svako ko hoće i svako ko je istraživo, je li tako? Znači, mora to da se zna. A to je da smo tu videli u sekvencama genetskog materijala koje su kodirale takozvane prione. Prioni, će se setiti oni koji su stariji možda od 40 godina, ovi mlađi možda nikad za to nisu čuli, jer je pre koliko, pre 15 godina ili koliko je bilo već, 20, ne mogu setiti više, bilo pogotovo u Britaniji, sećam se, a i drugde po svetu, je bila takozvana bolest ludih krava. Bolest ludih krava, možete da ukucate na internetu, bolest ludih krava, kako ti izgleda, ili Mad Cow's Disease, MCD, tako su oni to nazvali. I šta su oni našli kod tih krava? Pa zašto su bile lude? Pa zašto su se ponašale? Mislim, nenormalno su se ponašale bile, a nenormalno ponašanje je bilo vezano za neurološke poremećaje. Neurološki poremećaj znači da ima neki poremećaj u mozgu. I šta su oni tamo našli? Oni su u tim kravama našli upravo te prione, kako su ih nazvali lepo. Znači, prioni su proteini. E sad, ti prioni koji, znači, imaju kod UAGG i još jedan drugi tamo, znači, za red veličine učestalije nego inače u proteinima, dovode do toga da ti proteini koje se onda tu stvaraju, da oni imaju jednu drugačiju prostornu konfiguraciju, ili stručno rečeno ortomolekularnu strukturu, znači naprosto u prostoru su drugačije konfigurisani, i da kad se to desi, ta vrsta konfiguracije, da dolazi do njihovog... dolazi do njihovog taloženja u centralnom nervnom sistemu, pre svega u frontalnom, prednjem delu nervnog sistema, a imamo inače jednu bolest kod čoveka, ili jedan sindrom kod čoveka, koji u suštini opisuje istu stvar, a to se zove takozvana Jakob Creutzfeldtova bolest. Jakob Creutzfeldt disease. Ne ulazim u to sada, koje su prognoze ljudi kojima će s obzirom na genetski zapis i belančevine koje će se stvariti na osnovu tog genetskog zapisa, šta će sa njima biti, ali ono što mogu da kažem, i to ne lažem,
to je da je do sada neko ko ima Jakob Creutzfeldtovu bolest, smrtnost okruglo 100%. Ne preživi niko. Sad, mene zanima, ali nismo dobili za sada kakve to ima veze sa vakcinama, kad za sada niko nije ni kao teoriju zavere pomenuo jako ovu bolest, odnosno da ima tu vrstu smrtnosti, da je dobio, da je pomaknito kolode. Ne, što se smrtnosti tiče, može se pogledati, mislim, dobro, kako se leči, koliko izlečenih ima, znači nema izlečenih. Ali pomaknita, niko nije pomaknito od ove bolesti, niti od vakcine, možda je dobio... Pa treba malo vremena, znači u principu računa se da za te simptome da dođu do izražaja, potrebno da prođe ni one krave kada su ih bili hranili, bili sa kravama, tako nisu ni one sutradan se razbolele, nego je prošlo nekoliko meseci, računa se da može da prođe i do 2 godine, ali ne može da prođe 5 godina. Mislite da bi ljudi bili toliko neodgovorni, da bi bili skloni da masovno vakcinišu ljude, a da nisu svesni tih mogućnosti, jer to je stvarno, mogu svoje najbliže tako da isto ugroze, jer niko nikog ne može da iskontroliše do kraja. Pa ovako, Jacques Attali je bio 80. godine, 81. godine i posle toga i pre toga jedan ovako vrlo, kako da kažem, zanimljiv advokat u Francuskoj. Mislim da on čak i branio bi onoga... Carlosa. Carlosa je branio. Imao je i odlične veze sa onim Pol Potom tamo crvenim kmerima. Francuska, tako, to su bile francuske kolonije. Nikad on nije odgovarao ni za što, i bio je savjetnik predsjednika Mitterranda. I on je napisao jednu knjigu. Čukog se naslova ne mogu setim. I toj knjizi je on između ostalog napisao da ima suviše ljudi na ovoj planeti. Da treba, kako se zove, koristiti neki način da dođe do smanjenja populacije. Odmah da se razumemo, znači, nema suviše ljudi na planeti i nema premalo hrane ili resursa, zato što samo drugih oblika života koji koriste istu hranu kao i mi, i iste proizvode imaju kao ugljen dioksid, izbacuju napolje, tako, kao mi, ima 65.000 puta više što se biomase tiče. Ne samo što je biomasa 65.000 puta više, nego biomasa, znači kad bi sad pomnožili koliko svaki čovjek ima kilograma, pa pomnožili sa, ne znam, 8 milijardi ljudi, pa imamo toliko i toliko, ne znam, milijardi tona kilograma ljudskog mesa, tako, i metabolizma. E, a ovi mikroorganizmi imaju nekoliko desetina pa i stotina puta veći metabolizam. Tako da, ako imaš na kilogram ljudskog mesa 65.000 kilograma ovoga drugoga mesa, ja tako, mikroorganizama, koji imaju nekoliko stotina puta veći metabolizam, znači, kako da kažem, neki auto troši 100 litra, a neki auto troši 1 litra, znači, ovi troši ko blesavi, pa ne dolazi do promene, jel' tako, neke... Hoću da kažem da porast broja ljudi i smanjenje broja ljudi neprimetno utiče, na primjer, na emisiju ugljen dioksida. Neprimetno. Dobro, ne utičemo sa... disanjem, ali utičemo sa tehnologijom. Jeste, i kad pogledamo, onda vidimo da je ukupna količina ugljen dioksida zadnjih 100 godina porasla za 3%. Ne 3%, znači 3% postojeće količine ugljen dioksida. Znači, postojeća količina ugljen dioksida je 2500 deo u vazduhu. Znači, ugljen dioksida nema toliko, imaš 20% kiselnika, ali ugljen dioksida imaš samo 2500 deo. Znači, od 2500 dela je za 100 godina porastao za 3%. Zašto? Nije više. Možda smo mi zagađivali, ko zna koliko. Ali opet kažem, koliko god smo mi zagađivali, izbacivali ugljen dioksid zbog tehnologije, uglja, šta god da je bitno, opet, ajde da obratimo pažnju na ovu ogromnu količinu, više desetina i desetina i desetina, hiljada puta veće biomase mikroorganizama. Otkud je ta biomasa mikroorganizama toliko? Pa eto, evo, na jednom hektaru, recimo, na jednom hektaru zemlje imamo, čini mi se, negde oko 8.000 kilograma mikroorganizama. Ali otkud njih više toliko, šta se desilo?
Ne, to je tako normalno stanje, ništa, sve to nije... Aha, oni su... Oni su naprosto tako, znači ti imaš 8 tona, 8000 kilograma, koliko to, znači 8 tona uglja, a nije uglja u pitanju, nego su živi organizmi koji imaju DNK kao i mi, znači na jednom hektaru, to ti je parcela od, šta beže, 100 puta 100 metra, imaš brate 8 tona, razumeš? I ona ima metabolizam kao blesa. 8 tona prevedi na čoveka, recimo, ako čovek ima 80 kilograma, ili tako, to je 100 ljudi. Znači, nema nikakve veze sa našim ugljen dioksidom, očigledno, i ne može ni da ima veze sa našim ugljen dioksidom, zato što u staklenicima, recimo, Holandžani, to već mogli mi da radim isto tako, oni povećaju koncentraciju ugljen dioksida i onda jedan put biljka mnogo brže raste. Znači, CO2, ugljen dioksid plus voda, H2O, jednako biomasa, list, drvo, šta god hoćeš, mislim, jabuka, kruška, šta god. To je to, razumijem. Znači, automatski se podigne njihov metabolizam. Znači, mi ne možemo da proizvodimo suviše ugljen dioksida, a svako smanjenje dalje od ovih 0,04%, što je 2500 deo, kada bi palo na ispod 0,0, ne 4, nego 2,6, znači za samo 30% ga bi palo, ukupna količina ugljen dioksida koja je sada u atmosferi, e onda prestaje fotosinteza. I nijedna biljka više ne može da živi. Znači, za samo 30%, ne mislim, koliko oni to će da smanje? 10%? Zbog nekog razloga. Ako će smanje 50%, 30%, prestaje fotosinteza. Znači, to je naučno, to nema šta, to se gleda, snimi se. Staviš biljku da ima previše malo ugljen dioksida, brate, nema više da raste. Da, ali imam, evo, ja znam ženu koja iz Australije došla, lično sam je upoznao, ona je tamo skoro 50 godina, na priču kada je bila mlada, stvarno nije mogla najnormalnije da ode na plažu, da se sunča. Ma kakve kreme, Sar kaže, to prži sunce, to nije normalno. Ne znamo da kao onda te ozonske rupe i sve osta. Debatujemo, pitamo se zato što... Da, naravno, treba da debatujemo. Taj problem postoji, ona mi žene otvoreno rekla, pet slojeva, što se kaže, stavlja da bi mogle da izađe na plažu. Pa dobro, treba onda debatovati možda da postoje ovaj, možda i neki poremećaj u ozonu, možda i zbog ovoga sada što nismo ispitali. E, to dobro, pitam ja. Znači, to treba da vidimo, znaš, da li to jeste. I koliko je to, možda ozonske rupe imaju i veze sa time što se magnetno polje zemlje pomera. Možda ima i to veze. Mislim, da. Možda zbog toga se trenutno, možda ledi nešto tamo na severnom polu ledene kape. Ali ukupna temperatura možda zbog toga neće da padne, možda to magnetno polje, je li tako, koje utiče na sunčeve frekvencije, na sunčeno polje. Magnetno polje Zemlje, ako je promenjeno, utiče naravno na to kako će sada to zračenje sunca da se otelotvori u vidu leda na određenim delovima planete. Znači, vi se možda sećate, mislim, stariji se sećaju, 70. godina je bila priča da će doći do globalnog zahlađenja, da će doći do, ove, kako se zove, nekog ledenog doba. Pa onda su promenili priču i su rekli da više nije ledeno doba, sad će doći do globalnog zagrevanja. Pa ako se sećate, 90. godina je bilo rečeno, ne znam, ove republike, dalje Mauritanije ili kako se već zovu, ove Maledive, da recimo, da će oni za 20-30 godina biti svi pod vodom zbog tog globalnog zagrevanja, jer će da porastu kao svetski okeani. Evo, prošlo je među tih 20-30 godina, ništa se nije desilo. Znači, oni pričaju priče. Pričaju priče kako bi mogli na određen način da te nateraju, da ti misliš da treba nešto da... Ti moraš da budeš spreman da svoje slobode predaš nekome drugome koji te mnogo voli, kako bi on spasio sad tebe i celu planetu. Eto, to je cela priča. Mislite na Bill Gatesa, napravljena. Bill Gates, između. Kupuje 100.000 hektara zemljišta. Tako je. Sintetička govedina, jeste malo to propratili to oko sintetičke govedine. Ja nisam razumeo kako to je sintetičko meso, nije mi jasno. Da li je to meso uopšte, nisam ga, stvarno se ne razumem, pa nisam ni mogu sebi da objasnim kako je to meso, a da nije prirodno, kako je to sintetičko meso? Pa, jednostavno, uzmeš, na primjer, kvasac. Uzmeš kvasac i ubaciš određen gen u kvasac da on proizvodi određene proteine. I te određene proteine, je li tako, treba da liče na te proteine koje se nalaze u mesu.
Aha, to je taj princip. To je taj princip. I onda će on da ima njive, onda će njive da... Onda će on imati njive, može će tamo da graje neke kvasci i tako te glupne, da ne znam ja šta reći. Pšenica, šta... Pa, da, sad čime ću da hrani kvasac, ne znam tačno, ali u principu obično se koristi kvasac i mikroorganizmi za proizvodnju. Pa kao što se koriste mikroorganizmi, recimo sada za, na primjer, insulin. Ranije se insulin morao uzimati od ljudi, je li tako, ili... Prvo su od životinja, pa onda alergijske reakcije, tako, pa onda od ljudi. Sada proizvode mikroorganizmi insulin. Ubaciš im gene određeno unutra i on proizvodi human insulin. I to se sad koristi. Znači, ako možeš insulin da proizvodiš, isto tako proizvodiš kako se zove proteine, bilo koje proteine. Ali to je ono opasno što opet kažem. Znači, niko ne govori o tome šta znače te sekvence UAGG. Niko ne govori o tome gde smo tu imali prilike da vidimo, pričamo o bolesti ludih krava. Niko o tome ne govori. Celokupna opozicija se slaže sa time da je ova genska terapija neophodna. Ja neću da tvrdim ovde da li je potrebna ili nije potrebna, ali je zadivljujuće kako ni jedna strana ne osjeća potrebu da uđe u neku debatu. Da razmotri, argumentovano, kao na primjer ovo što sam sada malo pre rekao. Da postavi pitanje. Da postavi pitanje, medicinsko pitanje. Tako da i one kolege koje zastupaju možda jedan i drugi stav, pa možda i neke kolege zastupaju stav da svako treba sam da bira, da li će da se vakciniše od ovih klasičnih vakcina ili će da se vakciniše s ovom genskom terapijom, da bira, da ima slobodnu izbora. Mislim, prvo moramo se zapitamo koliko jedan čovek sa svojim obrazovanjem, makar bio i akademik, može to da proceni. Znači, možda imaš jedno specifično znanje da bi možda mogo to da proceniš. Znaš? E sad, a ja kao lekar bi trebao da budem taj, jel tako, koji će da proceni šta recimo tebi u svakom slučaju će da šteti. Mislim, čemu ja služim? Se vraćam to, ali šta ako mi vi kao lekar ili Radovanović ili s druge strane, Jovana Stojković, kažete nešto, ubeđeni da ste nešto, a ja koje u stvari imam repere da je to u pravu, da ste vi u pravu, bilo koja strana. Da, e, tu je problem, znači... Kako ja da znam, pošto ja ne mogu da imam do kraja informacije kolega... Tako je. E, pa evo, rekao sam, znači, prioni su proteini, belančine koje imaju jednu... neobičnu, u prirodi nepoznatu, ortomolekularnu, znači trodimenzionalnu strukturu. Rekao sam koje sekvence se nalaze 15-20 puta više nego u prirodnim sekvencama genetskog materijala. Rekao sam UAGG. E sad, znači neko sad mora bude dovoljno obrazovan i pismen, pa da sa tim podacima tako krene, tako, pa da izgoogla i nađe odgovarajuće podatke. Ste vi spremni da uđete u debatu, da nekog pozovemo drugog koji će možda reći, vi pričate pogrešne stvari, da s njim debatujete u našoj emisiji neko? Pazi, to se nikad neće desiti. Dobro, ali ako se desi, ja ću pozvati ljude posle ove emisije, pokazat ću, vidjet će. Pa, da li, jel ova stvar može da izazove, možda će izazvati reakciju, u smislu, on priča, nije to to, ili... Ja sam, ne da sam spreman, znači, ne jedan, znači, može, znači, sad ispreš da se pravim važan, ali ja sam mrtav ozbiljno, znači, može da stane njih 10 specijalista i subspecijalista, i još 10 akademika iza njih, i još 10, ne znam, nijakojih koji će da sufliraju, znači, ajde da vidimo. Evo, ja ću sam da sedim, nemam dobro, da nije važno koje pravo, važno je da dođemo do istine. Apsolutno je važno da dođemo do istine, a istina jeste ta da mi ne možemo da tvrdimo da je ovo neminovno, što sam sad rekao, da je vezano za Jakob Krojcu Duba. Ja ne kažem to, ali hajde da dođemo do istine, da li postoji jedna ozbiljna verovatnoća. Da, dobro, ne, važno je... I sada verovatnoća, što se verovatnoće tiče, tu sad ima raznih mišljenja. Neki kažu 30% verovatnoća, neki kažu 100% verovatnoća. A ja se sad ovde neću izjašnjavati šta je moje mišljenje i dalje izlaganje u vezi toga. Mogu samo da dopunim jednu stvar, a to je što mislim da i to
nije nikakva tajna, mislim. Znači, ta genetska terapija, znači ona je genetska terapija. Znači, šta to znači? Genetske terapije dizajnirane da ti izmeni genom. To je genetska terapija. Znači, trebalo bi da dođe do te situacije da neko ko ne proizvodi insulin, je li tako, urođeno, je li tako, da ti njemu ubaciš taj gen unutra i da on proizvodi insulin. Ili, eto, pokušali su da urade neku genetsku terapiju raka, pa im nikako ne ide. Znači, ni jedna genetska terapija u suštini, osim jedne, sad ne mogu setim više, u vezi nekog enzima koji nešto metaboliše, do sad ni jedna genetska terapija nije uspela. I svi pokušaji nisu dali, znači, apsolutno nikakav rezultat. Sad od jedan puta, u roku od godinu dana, ovo funkcioniše fenomenalno. Evo, vidjet ćemo da li funkcioniše fenomenalno i na koji način funkcioniše fenomenalno. Ali mora ljudima bude jasno, kod genetske terapije ti ubacuješ jedan kod, jedan program, jedan zapis, jednu energetsku, neću kažem informaciju, jednu energetsku frekvenciju u telo, taj RNK, da ne komplikujemo sada, onda organi u tvojim ćelijama, organele, to uzmu pa pretvaraju u proteine. U proteine, u ovom slučaju šiljak protein, znači taj spike protein. I taj spike protein, znači, koji je deo tog virusa, kako kažu, je tako, na šta mi treba sad da pravimo neka antitela, je tako, sad mi proizvodimo, znači, nešto što bi treba naš organizam da prepozna kao antigen, sad mi proizvodimo antigene u svakoj našoj ćeliji. Ne samo u svakoj našoj ćeliji, nego moramo se zapitamo sledeće, evo i to nisam čuo da se neko zapitao. A šta je, kako se zove, sa naših 10 i kusur hiljada mikroorganizama? Jer, ajde da uzmemo u obzir da mi imamo 23 para hromozoma koji su ljudski. Hajde da uzmemo u obzir da to znači prevedeno u broj baznih parova, što je onaj helix, je li tako? Ono je dva, je li tako, vezana helix, dupli helix DNK u 23 para hromozoma, da mi tu imamo 3,6 milijardi tih baznih parova. A, T, C, G, C, G, A, T, T, A, T, A, T, T, znači 3,6 milijardi. Međutim, mi imamo u našem telu, kad kažemo u našem telu, bukvalno u našem telu, još 100 puta više. Znači, ne 3,6 milijardi, nego 360 milijardi količinu genetskog, je li tako, koda, zapisa, koji potiču od naših mikroorganizama. E, sad se ja pitam, čekaj, ako ti meni daješ ovu gensku terapiju, otkud ja znam da tu ulazi samo u humane ćelije? Ko mi ne kaže da ulazi u onih 2,5 kilograma ćelija, je li tako, koji nisu humanog porekla, nego mikroorganizmi? Jeste, 2,5 kilograma sadrži mnogo, mnogo više ćelija nego što ima ljudskih ćelija, pošto su te ćelije manje. One su manje, ali imaju tu ogromnu količinu genetskog materijala. Ljudi recimo, kada se vari, na primjer, mi kad varimo, imamo samo 20 gena koji su vezani za varenje. Za varenje. A imaš mikroorganizama kojih ima preko 1000 za varenje, koje su zadužene za varenje, koji imaju po 200 gena za to. Znači, to što mi varimo hranu, mi ne bismo mogli da stvarimo ništa bez tih mikroorganizama. Morali bismo parenteralno da ubacujemo hranu neku unutra, razumeš, kroz neku venu. Znači, mi ne bismo mogli ni da varimo hranu bez tih organizama. E sad, ko mi kaže? Mislim, ajde, evo debata. Ko može da, mislim, znači, ako je dizajnirana cela stvar, da je taj RNK ulazi u humanu ćeliju, ko kaže da ne može da ulazi isto tako i u ćeliju tih mikroorganizama? Znači, mi menjamo i genom tih mikroorganizama. I ko je tu sad sa igra u celoj priči? Evo što ljudi ne znaju uopšte o genetici. Mislim, ne znaju. Trebalo bi da znaju. Mislim, oni koji se bavaju tim treba da znaju. Znači, mi imamo sve vreme razmenu informacija DNK između humanih, ljudskih ćelija i ovih bakterija. Ali ne može DNK kao takav, nego prepis, RNK, se razmenjuje.
Tako da RNK od naših mikroorganizama ulazi i kod, u naše ćelije. Ali se ne ugrađuje u DNK iz nekog razloga. Ali radi nešto tu unutra. I obrnuto. I međusobno. I to je toliko složeno da to niko živ ne može da raščuva. I sad ti krećeš sa nekom genskom terapijom u jedan, nešto kažem, sistem, u život, koji niko ne može da sagleda kako se to drži u ravnoteži. Ali vrlo lako možemo sagledamo kako da narušimo tu ravnotežu. To možemo sagledamo, na primjer, vrlo jednostavno kroz to što idemo da zadnjih 20 i nešto godina imamo među decom 10 puta više alergija, što znači da je imunni sistem razbaždaren. I možemo vrlo lako da prikažemo, a šta je to sve što dovodi do tog razbaždarenja? To bi trajalo sad satima. Šta sve? Međutim, sad uvodimo nešto sasvim novo, sad uvodimo još i gensku terapiju, a znamo da genska terapija dovodi do toga da između ostalog se od tih gena koji su sad ljudski geni, u našim ćelijama, u tih 23 para hromozoma, da mi sa genskom terapijom pobuđujemo negde oko 1000 gena, koji inače ne bi bili pobuđeni ili su pobuđeni u određenim trenucima kod nekih akutnih zapaljenja. Ali to je akutno. I to je sam organizam uradio. I sam završi. A mi sad s polja tu unosimo. Analogija. Neko ide u teretanu ili šta već, a bavi se nekim sportom i hoće da, ne znam, nabaci mišićnu masu, snagu hoće da ima. I onda se on, recimo, bocka tamo, da li od konja ili opet kroz mikroorganizme, sad kao humani hormon raste, jel' tako? I to funkcioniše vrlo fino. I njegov organizam je okej. Međutim, posle par godina njegov organizam počne da propada. On počne da propada. I takođe gubi sposobnost, jel' tako, gubi plodnost, je tako, i to je to. Međutim, mi možemo autogeno, znači postom, znači na određen način kad se poste, mi možemo da povećamo, recimo, taj hormon rasta, koji eto doprinosi, recimo, razvoju mišićne mase i snazi, mi možemo sami u sebi to povećamo za 3 i više puta. Pazi, 3 i više puta. Znači, kad bi ovi uzimali u teretani te doze, što mi možemo sami da uradimo, oni bi vrlo brzo pocrkali svi zajedno. Ali vidiš, kad ti to indukuješ kroz post, recimo, nema nikakvih posledica. Kako mislite konkretno kroz post? Pa lepo, znači kroz post, znači posle 12 do 14 sati, da li si muško ili žensko, potrošio si svoje rezerve ugljenih hidrata, posle toga se prelazi na metabolizam masti, tog sekunda počinje hipofiza odjedanputa da luči više hormona rasta ili hormona regeneracije, kako ja volim da ga zovem, obnove, jer radi kod odraslih ljudi, ili nešto obnavlja u stvari. Znači, nije samo nešto raste, nego nešto i obnavlja. I sada, posle, znači, tih inicijalnih 12 do 14 sati, on poče da raste i raste do 3,2, 3,3 puta više nego što je njegova uobičajena, normalna, takozvana bazalna vrednost. I onda poče da pada. I to, ta krivulja, to rast i pad, kad se potroši oni ugljeni hidrati koji su bili u telu, traje 24 sata, 25 sati. Međutim, šta se dešava? Odjedan puta u svakoj pojedinačnoj ćeliji našeg tela, što znači da je zbirno u svim organima, tako, u svim tkivima, dolazi do toga da sve one organele, znači oni organčići u ćelijama koje postoje, bivaju obnavljeni. Znači, ćelija se obnavlja. To je regeneracija. I to je, i sad, kad je ta regeneracija na delu, kad je to obnavljanje na delu, da ne ulazimo sad u protokol koji bi trebali da razvijemo i klinički da dokažemo, pošto treba još klinički da dokažemo, tako. Ali ovaj mehanizam fiziološki je apsolutno jasan i prikazan, znači empirijski vidimo da je to tako. Zašto se to tako dešava, čak i ne znamo. Stvarno ne znamo. Ali se dešava. Uvek se dešava. I kod svakoga se dešava. Znači, nije sad nešto, ne znamo naprosto. Okej. Šta se onda dešava? Pa onda se dešava to da stvarno nema više nikakvih hroničnih bolesti. I to je ono što pričam sve vreme. Znači, ne lečenje, nego omogućiti telu da se obnavlja. Omogućiti ćeliji, izbir ćelija naše telo, da se obnavlja. To je regeneracija.
E, to je isceljenje. To je ono kad se čovjek bolestan, meni se dešava često kad sam bolestan pa izgubim apetit pa 2-3 dana skoro ništa ne jedem, a ozdravim. Pa to je to. Jer pazi, posle ovih, kažem, znači, ajde, dok se ne potroše ovi ugljeni hidrati, 12-14 sati, pa onda taj prvi ciklus traje 24 sata, pa onda prođe jedno 3-4 sata, pa kreće sad sledeći ciklus, koji doduše traje nešto kraće vremena, 14 do 16 sati. I u tom sledećem ciklusu hipofiza luči skoro 4,5 puta više u piku, u najvišem trenutku, ove, kako se zove, hormona rasta, gde dolazi do te regeneracije, do tog obnavljanja. 4,5 puta više. I taj efekat, posle tog posta, traje još 2 dana. Šta traje još 2 dana? Hormon je se vratio opet na normalu. Da. Hormon rasta. Međutim, dinamika dešavanja u ćeliji, u vezi obnavljanja ćelijskog tkiva, ona nastavlja još 2 dana. I to su onda poklapali sa našom crkvom, 2 puta nedeljno postiti, samo na pravi način. Znači pravi post, ono. Evo i sad je uskršnji post, pa možemo da koristimo. Sad za kraj bih teo, evo, prošle sat vremena i ovo, da se opet vratimo na vakcinama. Pričali smo i dosta u prethodnim intervjuima o tome šta treba raditi da se ne dobije korona. Nažalost, mnogi od nas su i dobili koronu i sve ostalo. Imaju posledice, mislim, korona ili kako ih nazovem? Simptomi. Simptomi, pošast, da, utrovani. Neću da ulazim u to, ali nešto jeste i masa ljudi je stradala. Nažalost, od toga imamo svi posledice, evo. Šta je najbolje po vama posle toga kad se preleži, šta treba piti, jesti, kako živeti, da bismo lakše izašli na kraj sa tim posledicama? Evo ja imam posledicama na plućima i srcu, idem i zbog toga i na ispitivanjima, stvarno se zamaram teže, brže se zamaram, uzbrdo mi problem, nekad gubim dah. Da, to će proći po svojoj prilici, posle nekome mesec dana, nekome 3 meseca, ali to suštini... Mesec, pola godine traje već. Još pola godine traje. E, pa dobro, znači onda, znači ponovo, znači Heidelberg je prikazao sad, krajem, početkom ove godine, da ljudi koji... Oni su prikazali bili da ljudi koji imaju dovoljno vitamina D, znači 40 jedinica, može se izmeriti za 1800 dinara u bilo kojoj privatnoj laboratoriji, da umiru 20 puta manje. Takođe i posledice, da li oživljavanja pluća ili čega god, su takođe bile daleko manje izražene. E sad, ono što nisu uradili bili, ili što ja nisam uradio, da, vidio da je neko uradio, možda jeste neko uradio, pa ako neko ima te podatke, nek pogleda, da prate ljude koji generalno imaju visoku koncentraciju, odnosno ispravnu koncentraciju, to nije visoka, to je ispravna koncentracija vitamina D. I tu govorimo sada o 120, 130, 140, 160 jedinica. Znači, o tome govorimo. A tih ljudi ima jako malo. Znači, jako, jako malo. Ne govorimo o Africi, tamo ih ima jako mnogo. Ali ovde, na severnom poluoptiku, nas ima jako, jako malo. Ja samo znam da tih bednih 40, koji su 20 puta manje umirali zbog toga što su imali bar toliko, su samo bili 2-2,5% procenta nemačkog stanovništva. Pa sam onda uporedio bio kako je kod nas. Isti smo. Znači, nismo bolji, nismo gori od Nemaca, što se toga tiče. Znaš. Tako da jedni i drugi stvari ne znamo koje su prave koncentracije, ni jedni i drugi ne suplementiramo, jer nismo dovoljno izloženi suncu. Tako da smo svi, u suštini, fiziološki u istom loncu, u istom sosu. Dakle, ja tvrdim, i eto, ako hoće neko da debatujemo, znači, daj da vidimo da li ljudi koji imaju preko 100, ili hajde da sada obezbedimo da određen broj ljudi u stanovništvu ima preko 100, ili svi u krajnjoj liniji, jer ne vidim ništa negativno iz toga što možda proistekne, razumeš? Hajde da vidimo da svi imamo preko 100, pa da vidimo onda da li neko uopšte može od tih simptoma, je li tako? Da. Ne kažemo boli, nego da strada. A i da oboli. Daj da uradimo to. To je jeftino.
ta terapija bez marži levo-desno košta mesečno, ne znam, 200 dinara. Bez šta, je, o, šta je, kako da kupim, šta je u pitanju? Pa znači ima Soldevit, ima kako zove KBV D3, ima kako zove Vigantol, ovo drugo ne bi uzimao, pošto uzimao pare bez veze, mislim, u nekim kapsulama za neke jako male količine. I onda treba čovjek od svega toga da uzima po 10.000 internacionalnih jedinica. 10.000 internacionalnih jedinica. Šta to znači, koliko kapi? To znači u zavisnosti preparata, kod Vigantola to znači 20 kapi, kod ovoga, kako se zove, Kabivita to znači negde oko 25 kapi. I kod Soldevita takođe znači oko 25 kapi, s tim što ima neki Soldevit 1000, to onda znači samo 10 kapi. Eto. I to zajedno sa 30 grama obavezno mlevenog lanenog semena. Eto. Mleveno laneno seme. Obavezno. I te kapi kako se uzimaju za vreme ručka, pre jela, posle jela, kako su? U suštini vitamin D3 se bolje resorbuje ovaj kada se jede, ali zavisi šta se jede. Znači, moraju da budu masti neke unutra. E, zato kažem, uzmite odmah ovaj, kako se zove, laneno seme, jer laneno seme ima 65% masti. Znači, ti sa 30-40 grama lanenog sema, ti si unao dovoljno masti unutra da bi se resorbovao taj vitamin D3. A još plus toga dobio si, pošto mislim da je koncentracija nekde oko 52-3%, omega-3 masne kiseline, a mi uvijek govorimo kao treba jesti riblje ulje, ne znam, ribu, bla, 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 zbog omega-3 masnih kiselina. To smo bili možda i prošli put bili spominjali, ali nije loše možda ponoviti, ko nije čuo. Ovo je, znači, 40 grama, 30-40 grama lanenog semena imaju isto toliko omega-3 masnih kiselina kao pola kile ribe. I to čak što više ne ove tovljene koje i nema toliko masti, nego ove divlje ribe. E, ali bez teških metala koje se nalazi u toj divljoj ribi, ako dugo živi, pošto cela mora, svi okeani su zagađeni, znači sve bez tih stvari. Znači, a jako je važno zbog toga što omega-3, naš mozak se sastoji od 23% težine omega-3. To dok se prave ovi lipidi, te masti od kojih se sastoje nervi i to su takozvani fosfolipidi, znači tu su fosfolipidi i fosfolipidi nije ono što je ovde, nije na guzici, na butinama, nego od toga se prave nervne ćelije, znači mozak. I kod fosfolipida, evo kad smo to spomenuli, samo da onda možda to još spomenemo, tu je sad ta katastrofalna situacija što mi ako i udišemo ili unosimo aluminijumske soli, kojih ima opet u vakcinama, svima, zove se i timerasol, na primer, znači piše da je, ne timerasol je, izvini, živa, pogrešio sam, ima aluminijumske soli, znači piše tamo na sajtovima njihovo, piše čak i u pakovanju, znači piše da ima unutra, ništa ne izmišljam. Problem u tome što te aluminijumske soli, kojih inače u prirodi nema tako slobodne, a da li sad ovde ima ili nema, to ćemo da vidimo, je tako, o tom potom, ništa ne prejudiciramo, aluminijum je izuzetno reaktivan sa fosforom. Znači, aluminijum se izuzetno, kog inače nema slobodnog u prirodi, opet naglašavam, znači to je veštački napravljeno, on je izuzetno reaktivan sa fosforom, aha, a gde imamo fosfor? U fosfornim mastima, fosfolipidima, aha, a od čega se sastoje nervi? Od fosfolipida. Znači, mi odjedanput imamo za to da se za naše nerve, za naše nervne ćelije, znači za naš mozak, vezuju jedan put aluminijum za taj fosfor i menja ekspresiju akcionog potencijala nerva. Znači, nerv drugačije radi, mozak radi drugačije. I to direktno utiče opet na imunološku ravnotežu. Hvala vam, Milorade, što ste bili još jedan put gost naše produkcije. Nadam se da će neko čuti ovu emisiju od onih koji bi mogli s vama u debatu, da će nam se javiti ili na nekom drugom mediju. Ja bi najviše volio na RTS-u da vidim vas ili neko ko priča kao vi i neku drugu i treću stranu. Pa svima nam je cilj da budemo zdrava nacija, da budemo živi i zdravi. Pa nije valjda, tu nije ni bitno ko je u pravo, nego ko je da nađemo rešenje stvarno iz ove pošasti koje će biti ne samo dobro za našu naciju, nego za celo čovečanstvo. Hvala ti, Dejane, što si mi pružio priliku da ovo iznesemo. Ove sumnje,
da iznesemo, je li tako? Ali, medicinski, iskustveno, ozbiljne sumnje, ne mogućnosti, nego ozbiljne sumnje, i da razmislimo o tome, s obzirom na ovo, da se ova propaganda, ova briga države, je li tako, o nama, nastavlja i da dalje ljudi iz ovog ili onog razloga smatraju da treba da se zaštite od ovoga, da i na osnovu ovoga što smo opet rekli, ne kažem da ne trebaju, ali da ozbiljno, ozbiljno razmatraju ovo što sam rekao, da ozbiljno pogledaju što se dešava sa ludim kravama, ovi što su primili do sada, u redu, ne dajem nikakve prognoze za njih, sami su odlučili bili, to je njihova stvar, ali ipak ima veliki broj našeg stanovništva koji se još nije na to odlučio ili nije ucenjen, nije primoravan. Moj prijatelj je dobio pre 3 nedelje moždani udar, jer smo došli bili u dvorište, daleko od Beograda, i počeli da ga propituju da li se vakcinisao ili primio gensku terapiju, on i njegova porodica. On se toliko iznervirao bio, pošto je rekao, kaže, počekajte, ali morate, pa evo, mi možemo sad da to odmah uradimo. Pazi, to nisu bili čak ni lekari. Evo, ajde, pričam, mislim, pošto uvek lekari, kako može, bre, mene neko da pregleda ako nije lekar? Kako može meni neko da meri, bre, temperaturu, neki službenik tamo obezbeđenja? Je li on lekar? Nije lekar. Je li on ima pravo ako nije lekar da mene pregleda? Ne, nema po zakonu pravo da me pregleda. Je li ima iko pravo da me pregleda po zakonu osim lekara? Ne, nema niko pravo da me pregleda osim lekara. Bez obzira koji parametar je u pitanju. A da li lekar sme da me pregleda bez moje dozvole? Ne, ne sme po mom zakonu. Po zakonu me pregleda. Znači, imamo situaciju ovde da ljudi koji nemaju, znači, ne samo obrazovanje medicinsko, nego nisu ni lekari. Da oni ladno vrše lekarski posao i to bez konsenzusa, bez pristanka. Znači, totalno su ludi. Hvala još jedan. Dragi gledaci, ovo je bila još jedna emisija u produkciji medijskih kuća Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović. S nama je bio doktor i lekar Milorad Stefanović Blumenau. Za narod, za Srbiju, ove godine u Prizrenu. Pozdrav.